Dobar dan svima, ovo je prvi video na ovom kanalu i nadam se da će biti još puno njih. Sad ajmo da počnemo, pokazat ću kako napraviti alate, vrata i armor i upaljač u Minecraftu. Ajde da počnemo. Evo vrata najjednostavnije, tri daske ovako postavite. Sada alate, znači napravite štapiće, za lopatu ovako, za sekiru ovako, za mač ovako i što je još preostalo, motiku. Da znam motiku ovako. Eto, to je to. Sada za armor. Ovo je za oklop, ovo je za šlem, za pantalone i za čizmu. Sad upaljač. Upaljač treba će nam kremen. Evo kremen. Čekajte. Uzmete jednu gvožđu tu ili obrnuto, kako god. I to je to što se tiče ovog mog prvog videa na ovom kanalu. I hvala na gledanju, like, ćao.